Dobar dan, pre 10 minuta je otklonjen kvar i ponovo se obraćaju trolejbuske linije 28 i 40. Kako saznaje Beogradska hronika, oko 16 sati i 50 minuta u Cvićevoj ulici ispod nadvožnjaka kamion je pokidao trolejbusku mrežu. Kako kažu u GSP, zastoj je trajao nekih 40-ak minuta i u ovom trenutku je sve u najboljem redu. Iza nas još jedan sparan dan, a po prognozama sudeći bit će ih još. I ne bi trebalo da nam to naročito smeta, jer leto jeste ipak leto. Sačekat ćemo ga i sećat ćemo ga se vrlo rado za koji mesec. Nažalost, neke uspomene ne možemo da zaboravimo i da hoćemo. Svako ko prođe delom ulice Kraljice Marije, iznenadi se da skoro mesec i po dana posle velike havarije na vodovodnoj mreži i oštećeni deo parkinga i dalje izgleda potpuno isto. Zašto? To pitamo našu Natašu Bošković koja je u ulici Kraljice Marije. Nataš? Tako je, Slađo, ekipa Beogradske hronike nalazi se upravo ispred Mašinskog fakulteta. Ovde smo razgovarali i sa prolaznicima koji ovim delom ulice Kraljice Marije prolaze gotovo svakodnevno, ali i oni koji ovde žive. Slika koju smo zatekli u ovom momentu. Ovaj prostor ovde jeste obeležen trakom na kojoj piše pažnja radovi, ploče jesu poslagane, ali radnika nema. Oni koji žive u neposrednoj blizini kažu da su nekoliko puta kontaktirali nadležne, međutim odgovor je bio da će ekipe izaći na teren, međutim nisu rekli kada će izaći na teren. Mnogo veći problem od ove rupe ovde ispred Mašinskog fakulteta, prema njihovim rečima, jeste i taj što u ovom delu ulice Kraljice Marije ne radi ni ulična rasveta, te im je jako teško noću da idu ovim delom ulice. Ni ekipa Beogradske hronike tokom današnjeg dana nije uspela da dobije odgovor od nadležnih o tome kada će ekipe izaći na teren i kada će ove ploče biti vraćene na mesto. Da podsjetimo, do pucanja vodovodne cevi u ovom delu ulice Kraljice Marije došlo je 14. jula. Tada je ispucao asfalt, isto tako i ova parking mesta. Da podsjetimo, jedan automobil je potpuno potonuo usled pucanja vodovodne cevi. Ovaj deo grada nije imao vodu, bila je zatvorena ulica za saobraćaj, ne samo ulica Kraljice Marije, već i donji deo ulice Starine Novaka. Tek eto još jednog zadatka za ekipu Beogradske hronike koja će i narednih dana tragati za odgovorom na pitanje kada će radnici izaći na teren i popraviti ovaj deo trotoara u ulici Kraljice Marije, ali i kada će biti takođe sanirana ulična rasveta u ovom delu grada. Toliko za sada, Slađo, mi se vidimo i nešto kasnije tokom emisije. Tako je, vidimo se brzo. Hvala ti, Nataša. Evo šta još između ostalo gledate danas u Hronici. Sve brojnije vrste insekata u gradu i sve manje bezopasne. Ko garantuje za bezbednost preparata kojima se nadležni bore protiv njih? Policija je danas pretražuje napuštenu zgradu na Zvezdari koja je za vikend bila predmet zastrašujućih priča. I naša ekipa je danas bila tamo. Od večera svakog radnog dana o 20 sati na RTS-u nova serija U klinču. Uzbudljiva priča o odrastanju i izazovima novih generacija. Gošća Hronike, dva sata pred premijeru, Svetlana Ceca Bojković. A policija je posle prijeve da je u napuštenoj zgradi na Zvezdari silovano dete izašla na lice mesta i utvrdila da je informacija nije istinita. Reč je bila o svađi između muškarca i žene, to je potvrđeno zvanično Beogradskoj hronici. Napuštena zgrada od 10.000 kvadratnih metara na tromeđi ulica Vojvode Brane, Laze Đokića i Dalmatinske počela da se gradi pre 18 godina. Mi smo danas bili tamo. U ogromnom nezavršenom objektu između ulice Vojvode Brane i Dalmatinske zatekli smo patrolu policije, jer se na ovom gradilištu često okupljuju skitnice. Ograda postoji, ali i otvoreni prolazi, tako da svako može da uđe. Da je nešto krenulo loše tokom gradnje, najbolji ilustruje podatak da je još 2008. u katastru upisana zabrana prodaje. Ja mislim da ima najmanje 20 godina kako je to krenulo da se radi.
onda je to stalo, pa opet uzeto neko radio i sad zadnjih jedno 10 godina mislim da stoji ovako kako jeste sad. Skupljaju se, jedu, piju, drogiraju se, svašta im. To treba ta neka inspekcija da vidi šta je, o čemu se radi, čije je to, to se ne zna ni ko je, ni šta je, ni odakle. Ja znam da je to neki problem oko velike preprodaje stanova koje više puta su prodavani isti stanovi, da je to neki Gordijev čvor što se tiče pravne situacije, ali očekujem da grad ima snage da reši to na način da ne bude ruglo, nebezbedno i stecište narkomana. Kako se menjalo vlasništvo i zašto jedan ogroman objekat na ovako atraktivnoj lokaciji gotovo 2 decenije stoji kao ruina i ugrožava bezbednost ne samo onih koji se tu okupljuju, već i građana, gotovo je nemoguće raspetljati. Posle propasti nekadašnjih velikih firmi i često problematičnih privatizacija, ostale su da propadaju brojni objekti, kad se tome dodaju oni koji su započeli investitori, čije ambicije su bile veće od mogućnosti, i oni koji su građeni bez dozvole, u Beogradu ih ima izvesno je više od 1000. Prethodni popis država je uradila pre više od 1,5 decenije i tada ih je bilo više od 500. Inspekcije reaguju ako je ugrožena bezbednost građana, jer je to privatna imovina. Često nisu u mogućnosti da pronađu onoga ko grad ili taj po pravilu nema novca ili ne želi ništa da preduzme. U tim situacijama grad oko najugroženijih objekata postavi zaštitne ograde koje vrlo brzo budu uništene. Propisi su predviđali da se od investitora oduzme lokacija ako ne završe započeto, ali to se nijednom nije desilo. Nisu napuštene zgrade opasne samo noću. Tu su rasadnici ambrozije, ali i različitih insekata. Gosti Hronike danas su Tatjana Ćurčić, savjetnik za hemikalije, i Veliza Ristić, diplomirani biolog iz Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju. Dobar dan, dobrodošli u Hroniku. Dobar dan. Dobro, da li se nama samo čini ili je više vrsta različitih insekata sve prisutnije? Jako su veliki skakavci, to sve dolazi do 10. sprata, recimo, zgrada. Slepi miševi, o komarcima da ne pričamo, smrdi bube, najezda, opšta. Je se nešto promenilo ove godine, ali nešto drugačije? Pa, znate kako, prvo dobar dan vama i vašim gledalcima. Što se tiče skakavaca, sad jeste im vreme, tako da dešava se da oni dođu, da jednostavno svojim kretanjem, pa da dođu do 10. sprata, ali oni ne predstavljaju nikakvu opasnost po ljude. Ali su neprijatni i kažu da su jako veliki, mnogo veći nego što su bili ranije. Sada ne kažem hibridni neki skakavci. Možda su samo primjerci tim da su veći primjerci, pošto su odrasle jedinke. Inače, kažem, opet ne predstavljaju nikakvu opasnost i jednostavno samo se mi, da kažem, gritki su nam, pogotovo žene. Inače, nisu opasni po ljude, ne predstavljaju za zdravlje nekakvu opasnost. E sada, što se tiče smrdibuba, smrdibube, opet ista priča, s tim što mi poslednjih nekoliko godina imamo najazdu invazivnih vrsta, to jest invazivne vrste smrdibube koje su došle i sa područja Azije i Afrike. Ne, se razliku po bojama ste primetili. Jeste. Ima zelenih, ima brown, ima mislim, različitih vrsta i podvrsta. Sad ja ne znam da li to je od starosti, ali vi mi sad objašnjavate. Jeste, ima različite. Osim što su neprijatne, su ono opasne. Ne, nisu opasne. Ali su dosadne. Jesu. I mnogo su pametne i provlače se čak i kroz mreže. Tako je. Kako to rade? Tako je. U pitanju je, one imaju, životni ciklus im je takav da na jesen, to jest na zimu, oni prezimljavaju kod nas u kućama gde je toplo. Znači, s polja ne mogu da prezime. I zbog toga one na jesen i eto sad u ovo vreme, to je septembra, oktobra, sve ćemo više i više da ih viđemo u kući. One se zavlače u ragastoje između kod prozora, tu ih obično možemo da ih nađemo. I tu se one zavuku i tako prezime do početka leta. A je li to rešivo? Je li postoji neki preparat koji je efikasan, ali pritom efikasan za njih, a nije opasan za nas? Pa, postoje preparati, znači preparati za suzbijanje, da kažemo, insekata. Sad, do duše, smrdibube nisu, da kažem, štetne po zdravlje ljudi, ali do duše narušavaju kvalitet života. Moguće je, znači, reagovati određenim preparatima. To su insekticidni preparati. Znači, na tržištu se nalaze stvarno najrazličitije preparati
formulacije insekticidnih preparata u vidu sprejeva, losiona, gelova, raznih zamki. Znači, moguće je u zavisnosti, znači, od vrste o kojoj govorimo, upotrebiti određen preparat, znači, u skladu sa uputstvom za upotrebu, poštujući, znači, sve preporuke proizvođačke i na taj način eventualno pokušati da smanjimo njihovu infestaciju kada govorimo o, da kažem, stambenim objektima. S tim da ja mislim da se protiv takvih vrsta negde najbolje možemo boriti i mehaničkom zaštitom, da kažem, mrežicama ovim koje su inače postavljene protiv komaraca i protiv smrdljivu. Ja vam kažem, one su toliko pametne da se provlače. Pametne, dosadne i bezobrazne. Sad biolozi će da se naljute svi na mene, ali to je tako. Mislim, zato što biolozi drugačije posmatraju sve te vrste. Jer one ne predstavljaju klasične štetočine, razumete me? Štetne insekte koje mogu da narušavaju vaše zdravlje ili životnu okolinu, prosto one su mehanične. Komarci svi kažu da su ove godine... Prvo, ono je neobično što toliko insekata imamo u centru grada, ne samo u parkovima, ne samo pored reka. Komarci su ove godine nekako... Ima ih više i kažu svi da su drugačiji. Ovako, što se tiče... Ova godina je sušnija godina. A to ima veze? Ima veze na početku godine, to sad je jun, jul, tad je bilo manje brojnosti komaraca je bila. Međutim, sada pojavom ovih sada kiša, bukvalno su komarci su se pojavili u većem broju. Jednostavno, jaja koje su položili komarci, znači ranije, jun, jul, sada su ušla, to jest napravili su se barice i iz bara su izašle nove vrste, to je nove odrasle jedinke komaraca. I zato ih vidimo trenutno, zato je povećena brojnost komaraca. Inače... A da vas pitam, osim komaraca koji su zaraženi virusom zapadnog Nila, a sve se češće pominje taj virus, jesu li ovi ostali opasni? Za nas, na teritoriji Republike Srbije, najopasniji, to je sve prenosioci zaraze virusa zapadnog Nila, su domaći komarac vrste roda Culex. I taj komarac je od pamtiveka kod nas. E sada imamo, to jest pronašli smo nekoliko, to jest jednu vrstu komaraca Aedes albopictus, to je nova vrsta invazivna, u manjem broju. Su oni svi zaraženi virusom? Ne, ovi nisu, zato što, znači, Aedes albopictus nisu, oni ne prenose virus zapadnog Nila. Znači, ako pričamo o virusu zapadnog Nila, samo su nam bitni kuleksi. A samo da vas pitam, mi kao laici, jel mi možemo prepoznamo komarca, nama je komarac komarac? Da se prepoznaje zaraženi komarac golim okom? Ne. Ne, ne, ne. Sigurno da se prepozna. Ne, nikako. Ali zato osjećamo vrlo neprijatne mirise kada se zaprašuju, odnosno tretiraju komarci. Ja se izvinjavam, htela sam samo da se nadovežem ovo što je i kolega pričao. Ono što bi mi kao građani mogli da uradimo kad su komarci u pitanju jeste da poradimo na individualnoj zaštiti protiv komaraca. U kom smislu? U smislu da, znači, koristimo preparate za ličnu upotrebu. Zaista je na tržištu bogata ponuda preparata, to su repelentni preparati, kažemo, u formi stikova, gelova, losiona, sprejeva, kremova. Je li to potpuno bezbedno za upotrebu? To je, sad ću vam reći, znači, u tom smislu, znači, trebali bi da poradimo na tome da kad idemo napolje u večernjim satima, da praktično zaštitimo sebe. Postoje preparati koji mogu direktno da se aplikuju na kožu i preparati kojima može da se vrši impregnacija naše garderobe u kojoj izlazimo napolje. A možda bi u stvari najbolja preporuka bila da građani u trenutku, u tim večernjim satima, kada je njihova aktivnost pojačana, praktično se trude i da ne šetaju u delu prirode gde njih najviše ima, a to su ta, da kažem, šetališta sa bogatom vegetacijom, šetališta pored vode. U krajnjem slučaju, kažem, bilo bi dobro, ali je najbolje, ako već izlazimo, znači, to je ono što mi treba da uradimo na sebi kad je u pitanju lična naša zaštita. Dobro, ali moram samo nešto da zamolim. Nemojte sad da nam uskraćujete šetnju. Mislim, u sve stvari koje se nam uskraće, ako nam uskratite šetnju u večernjim satima i u prirodi... To je neki određeni period u kome je njihova aktivnost, da kažem... Dobro, zar nije efikasnije i zar nije bolje da se tretiraju, odnosno zaprašuju komarci? To je nekako logičnije. Meni bolje komarci nego mi. Ja vam kažem da smatram da bi najbolje bilo da građani također porade na ličnom individualnoj zaštiti. E sad moram da vas pitam. Javljali su se građani i kažu da kad se praše ili tretiraju komarci, da se osjećaju vrlo neprijatni mirisi, da je to nekakav hlor ili već
kako god vi ćete bolje to znati da objasnite, je li normalno da se to osjeća i da li je to opasno po naše zdravlje i zašto ta sredstva koje se koriste, zašto na njima stoji privremena dozvola? Što se tiče ovog vaše prve konstatacije da su građani rekli da se sredstva osjećaju na hlor, mogla bi da kažem da to može da bude i neki individualni lični osjećaj. Kome se na šta osjeća preparat. Ja ne mogu da kažem da se ti preparati kojima se radi ovaj tretman komaraca, suzbijanja odraslih formi komaraca, da se ti preparati ne osjećaju. Osjećaju se ti preparati. Jesu bezbedni. Preparati moraju i trebaju da budu bezbedni. Evo zbog čega. Ali jedan preparat... Je li jesu? Oni moraju i treba. Jesu pod uslovom. Pod uslovom? Pod uslovom. Dobro, kojim? Pod uslovom da su to registrovani preparati. Pa jesu registrovani. Jesu registrovani preparati. A šta onda moraju znači? Biti registrovani znači da imaju dozvolu, odnosno A rešenje. Šta onda znači ono privremeno? Privremeno rešenje je, da kažem, prvi stepen u dobijanju, da kažem, trajne dozvole, odnosno drugi korak je odobrenje. Svi preparati, većina naših preparata na tržištu Republike Srbije, odnosno domaćih, da kažem, proizvođača, ima u stvari privremeno rešenje za dostavljanje tehničkog dosijeja. E sada, do dostavljanja tehničkog dosijeja, znači, onog trenutka kad se formira dokumentacija, a to je tehnički dosije, podnosi se nadležnom ministarstvu, to je Ministarstvo za zaštitu životne sredine, na osnovu koga se dobija odobrenje. Zašto većina preparata još uvek, dugi niz godina, ima privremeno rešenje? Zato da bismo odradili tehnički dosije. Potrebni su nam kapaciteti u Srbiji kojih nemamo dovoljno, zato što je potrebno uraditi određene toksikološke i ekotoksikološke analize kad su u pitanju dodatna procena bezbednosti samoga preparata. Kažem i ponavljam, u Srbiji ne postoji dovoljno tih kapaciteta i potrebno je dosta sredstava i finansijski da biste mogli da formirate jednu takvu kompleksnu dokumentaciju. Još uvek zbog toga ministarstvo izlazi u susret proizvođačima i produžava rešenje kao privremeno rešenje. Vi da biste registrovali preparat, vi morate da imate znači ispitivanje o efikasnosti samog preparata. I praktično da dostavite... A o bezbednosti? Mi pričamo sad o bezbednosti. Prvo, koliko su efikasni, to vidimo na terenu, jer komaraca nikad nije bilo više. Evo to moram da vam kažem. Ja se vratimo, bezbedni za ljude ili nisu? Evo sada da se vratimo, dozvolite, da se vratimo znači na bezbednostni aspekt. Nijedno praktično ni privremeno rešenje ne može da izađe iz ministarstva da ga dobije neko ko je podneo zahtev za registraciju preparata ukoliko se na osnovu dostavljene dokumentacije ne proceni da je preparat bezbedan za primenu. A šta to znači? To znači da ukoliko se striktno poštuje proizvođačko uputstvo, jasne doze, znači koncentracije, načini aplikacije, kad i kako i čime aplicirate dati preparat, ne možete dobiti znači nikakvo rešenje niti bilo kakvu dozvolu od njih. Preparat mora, znači, samo da završim, da ima znači da koji preparat jasno, koji je na tržištu. Jasno, dosta mi sve objasnili ste gledaocima. Ja sam potpuno razumela čitavu proceduru. Znači, nije prosto, baš najjasniji odgovor. Sa stanovišta struke. Dobro. I ukoliko se pravilno, samo da kažem, ukoliko se on pravilno primenjuje... A ko kontroliše da li se to primenjuje pravilno? Pa pravo da vam kažem, odgovornost za pravilnu primjenu prvo trebaju da imaju sami izvođači, da kažem, akcija suzbijanja. E, dali ste mi odgovor. Umeđu vremenu, odgovornost je na njima da se koristi u skladu sa proizvođačkim uputstvom. Dobro. Ukoliko se striktno toga čuvamo... Razumela. Ja vam kažem, mi praktično na terenu vidimo kako stojimo s komarcima, sve je jasno. Samo kratko, za kraj nemamo više vremena. Ovo vreme će polako preći u jesen, pa će preći u zimu. Insekata će biti manje, jel' tako? Da. Pa ćemo imati vremena se pozabavimo i preparatimo, jel' tako? Tako je. Hvala vam što ste bili gosti Hronike danas. Hvala vam. Hvala i vama. A
A građani koji se greju na drva ili pelet, taman su nekako preskočili prepreke sa nestašicama i povećanjem cena, kad ih je dočekalo još jedno iznenađenje. Prevoznici koji se bave isključivo tim poslom traže od 50 do 150 evra. Jednostavno je tako i nećete dobiti precizan odgovor na pitanje da li to zavisi od kilometraža ili količine. Kupci nemaju mnogo izbora, a prevoznici imaju obilje objašnjenja. Plac, premala kućica, veliki kamion i 2-3 manje. Dovoljno da stovarište radi cele godine, jer u nabavci ogreva i nema više sezone. A drvo je skup, priznaju snabdevači koji ga seku, prevozi i pretovaraju po nekoliko puta. Ovo su drva preterano skupa sad. A šta utiče na njihov? Pa šta je i nema koji, poseklo si i nema više niko da radi tamo. Težak posao godinama se uhoda. Veliki kamioni dovoze drvo sa rudnika, mali razvoze mušterijama, kaže Dušan Mijailović. Kubik je 10,5 do 11 hiljada, a prevoz? Prevoz besplatno, jedino ako je dalje nešto, pa gorivo. Samo uzmete za gorivo? Pa da. Koliko to? 1000, 2 dinara? Pa zavisi gdje je 1000 dinara. Ima li ko svoj prevoz? Ne, redko to. Pa kombijom samo ili kolima, po metar dođu, uzmu i to. Prevoznik Nole, odavde sa stovarišta na Smederevskom putu do Čukaričke padine, 2,5 tone peleta, prevoz košta 70 evra. Na pitanje da li po toni ili po kilometru, kaže to ti je toliko, neko vozi za 30 evra, neko za 150, ja za 70, tako je rekao. Ali pomenuti prevoznik se bavi isključivo tim poslom. Prevozi svašta, od ogreva do građevinskog materijala i nema radnike za istovar. Najbolje koristi prevoz uz kupovinu na stovarištu. Transport je ili u ceni, ili je retko dodatna stavka, kaže Vojak Krlić, radnik. Pa pitaju i prevoz, koliko je prevoz, šta je. To gazda njima naredi i tako. Kako je prevoz? Je li uračunat tu cenu drva ili... Ako ide daleko, da. Daleko onda naplati, ne znam. A ovo bliže ne? Bliže ne. Najbolje je kad vam ogrev dovoze direktno iz šume. Obično ga istovare, a u onako najpovoljnoj ceni ne znate koliko košta roba, a koliko prevoz. U ovoj oblasti nema propisa, važi pogodba. Jedino ako stovarište istakne cenovnik prevoza, dužno je da ga poštuje i to može da kontroliše tržišna inspekcija, rekao nam Aleksandar Bjelić, predsednik Republičkog udruženja taksista i autoprevoznika. Selite se iz prizemne kuće u malom mokrom lugu, isto takvu na Petlovom brdu. Mali regal i bela tehnika dovoljno za kombi, kažu prevoznici Aleksandar Nikola Jajkula. A cena 8,5, 10.200 dinara ili 90 evra. Imaju i radnike. Poskupelo je gorivo, radna snaga, delovi i štošta. Čini nam se da je tražnja ogromna i uvek nam je hitno. Mada je Smederevski put krcat kamionima za mnoštvo stovarišta i isto toliko poslova, nema ih dovoljno. Evo sada i vaših fotografija. U ulici Zuke Džumhura na Altini već gotovo 2 meseca stoji polomljeni znak stop i niko ne reaguje. Ta raskrsnica je u neposrednoj blizini osnovne škole Sava Šumanović, kaže naš gledalac reporter Marko Mićević. Ne bi bilo loše da se pregledaju bar saobraćeni znaci ispred škole. Ima još vremena do 1. septembra. Miloš Ivezić poslao nam je fotografiju sinoćne oluje nad Beogradom. Zvuka nema, ali slika može da dočara šta su to čuli oni koji su noće zbog grmljavine bili budni i nisu mogli mirno da spavaju. Vidite našu e-mail adresu, šaljite nam fotografije i najzanimljivije ćemo objaviti. A na krovu gužva. Nisu ni stanari, ni ptice, već i gomila antena. Prema onome što smo utvrdili, to su neaktivni ostaci, gotovo arheološki, iz doba analogne televizije. Pre nego što se u velikim gradovima prešlo na kablovsku distribuciju signala. U bulevaru Zorana Đinđića 166 krov izgleda rezervisan samo za antene. Stanari misle da je u pitanju mobilna telefonija i kažu da nisu sigurni da li je i kako dobijena saglasnost za njihovo postavljanje. Kad god dolazimo ovde i ljudi se žale da je naša zgrada najviše ima antena na krovu i da to uopšte nije dobro i nije zdravo za ljude koji žive, za decu, za starije ljude, eto. Šta vi o tome mislite? Sve najgore. To treba što pre ukloniti.
Stanari su zabrinuti zbog mogućeg prekomernog zračenja. Da li je ikad bilo nekakvog dogovora sa kućnim savetom obaveštenja? Ja mislim da nije. Do sada, koliko sam ja ovde, ja mislim da nije i da svi to komentarišu u zgradi, ali da niko ne postavlja pitanje to baš na kućnom savetu. Niko do sada. U telefonskom razgovoru upravnik, stanar te zgrade, rekao nam je da su to mahom stare antene od kojih se mnoge najverovatnije više i ne koriste. Navodi da postoji sva potrebna dokumentacija iz vremena kada su postavljane. Predsednik Udruženja profesionalnih upravnika kaže da je slično i na mnogim drugim zgradama na Novom Beogradu i da nema razloga za paniku. Mi profesionalni upravnici kada preuzimamo zgradu, naša jeste obaveza da popišemo te osnovne elemente na zgradi i samim tim kad izađemo na krov vidimo kakvo je stanje po pitanju antena. Tu postoji dosta tih antena koje su neaktivne, ali takođe možda i antena da li su od mobilnih ili kablovskih operatera. Ukoliko su neaktivne antene, dajemo stanarima jednu informaciju da svako ukloni svoju antenu. Ukoliko stanari sami to ne urade, upravnik angažuje firmu koja će antene ukloniti. Iz Sekretarijata za zaštitu životne sredine dobili smo odgovor u kom se navodi da je za postavljanje radiobaznih stanica na krovu zgrade potrebno da operater, pre svega, pribavi saglasnost stambene zajednice. Osim toga, potrebna je dozvola za korišćenje frekvencija i da operater sprovede postupak procene uticaja na životnu sredinu i merenje eventualnog zračenja, što, kako se navodi u odgovoru, rade isključivo ovlašćene stručne organizacije. Od večeras svakog radnog dana od 20 sati na RTS-u nova serija U klinču. Već smo pričali o tome, to je uzbudljiva priča o odrastanju i izazovima novih generacija. Gošće Hronike večeras i Svetlana Ceca Bojković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste prvo? Odlično. Eto mi drago. Mi svi sa nestrpljenjem očekujemo ovu seriju i nekako čini se da se odavno nije jedna serija toliko najavljivala i toliko puno iščekivanja. Šta vi kažete? Pa znate šta, mislim da ja se nadam i verujem da će serija jako dobro biti prihvaćena. To je u suštini ipak jedna porodična serija, ali porodična serija ne u smislu, kako bih rekla, komedije, ne u smislu ni neke teške drame, nego je bukvalno kao život sam što je. Tu se prati, recimo, nekoliko porodica i omladina, jel? Mladi, deca u tim porodicama. I onda su tu, recimo, nesporazumi, sukobi čak sa roditeljima, što je vrlo česta pojava i normalna pojava kad su mladi, na primjer, u tim godinama, da oni drugčije gledaju na život, da roditelji imaju svoju ideju kako oni treba da žive, a oni opet imaju svoje želje, svoje, kako da kažem, težnje. Znači to, s druge strane, to su godine kod mladih ljudi kada oni se traže ovaj ljubav, traže partnera, partnerku, razumete kako se to danas kaže, ja ne volim taj izraz, ali ovaj, reci, devojku, mladića i tako dalje. Tako da ovaj, sve te dileme koje prate taj uzrast, jel, sve je to ovde istretirano i to je, ja lično mislim, ovaj, vrlo poučno da gledaju i stariji i mladi i roditelji da vide gde su im, kako da kažem, pa i greške ako hoćete, a možda ne ni greške. A čije greške? Roditelji. Roditelji su uvek ti koji greše. Iz iskustva. Dobro, to vas pitam. Koliko god da se trudili da budu idealni i da budu bezgrešni, to je apsolutno nemoguće. Jer vi, ono što je najvažnije, o čemu i ova serija govori kad sve sagledate, znate, mnogi ljudi prvo žele normalno dete, onda ga dobiju i kada ga dobiju, onda skoro svi imaju neki plan sa tim detetom. Dete je njihov projekat. Vrlo se grubo izražavam, ali suštinski to jeste tako. U krajnjoj liniji, kroz odrastanje moje ćerke, ja sam i sebe uhvatila u istoj toj zamci, razumete? Zašto ona nije ovakva, nego je ovakva? Ne. Dete koje ste stvorili, ona je biće potpuno za sebe. A to je vrlo teško shvatiti. Još iz brige roditeljske oko deteta, uglavnom se zbog briga prave veoma teške greške. E sad, pošto ova serija
nekako o boksu, o izborima, vaša uloga je drugačija. Mi smo navikli vas da gledamo u porodičnim serijama i volimo vas iz tih porodičnih serija. Ovde igrate ulogu baki. Ulogu baki ovoga momka koji je malo čas bio. Koji nije Mihajlo, koji je bio gost Kronike. Da, on je, dobro, on se zove Ilić, Matija Ilić se zove taj mladi glumac. Vi podržavate sad ovaj boks i izbor ili kako to ide u seriji? E pa ne, ovako, to su različite porodice. Dobro. Uloga koju igra Mihajlo i njegovi roditelji su Branka Katić i Nikola Kojo. To je jedna porodica. Vi niste njegova baka? Ne. Mi smo u našoj porodici maloj, postoji samo baka i unuk. Jer ta baka, to je ta uloga koju tumačim ja, ona je izgubila sina i snaju u saobraćajki i ona podiže to dete i ona je sa njim... Kako bih rekla, meni se uloga dopala zato što to nije uloga stereotipne bake, nego je ona baka ortak. Vi ste moderna baka. Moderna baka, da. Tako da oni su drugari, jel tako? S tim što baka ipak neke stvari, s obzirom na generaciju kojoj pripada, drugčije shvata, nego što je i normalno, jel? Nego njen unuk, ali je vrlo tolerantna i vrlo oprezna u vaspitanju njega, poštujući ga, znate, da ga nešto ne povredi, da ga ne zatvori i tako dalje. Znači, to su različite porodice u ovoj prvoj večerašnjoj epizodi, koja je zapravo uvod, upoznajete se sa porodicama i sa tim mladim ljudima. I sa nagoveštima njihovih odnosa. Dobro, ali sad moram da vas pitam nešto. Kao neko ko ima toliko iskustva i kao neko ko je snimio toliko serija i čije smo reprize gledali u tako fantastično velikom broju, šta kažete? Kako će ova serija da prođe? Može to da se predvidi? Pa ja verujem da će proći, da će imati svoju publiku i tekako će imati... Rekli ste da je porodična. Da, zbog toga će imati publiku, jer ona je drugčija. Znate kako, kod nas je bilo do sada, uđe u modu neki žanr. I onda se taj žanr eksploatiše, onda ga svi eksploatišu. Sad ćemo Krimić, onda ove će da uradi, ova će produkcija da uradi Krimić, druga produkcija, treća, četvrta, od jedan put dođe, kako bih rekla, do zasićenja. Koliko god da je možda i kvalitetno, ali dođe do zasićenja žanra. E sad, ovo je nešto sasvim drugo. Dobro, zato se radujemo. Držim pesnice i verujem da će uspeti. E sad da vas pitam samo za kraj ovog razgovora, kad gledate seriju, kako vi to volite? Sami ili sa nekim u društvu? Pa ja volim sama, pravo da vam kažem. A s kim ćete večera? Sami? Pa dobro, gledat će moj muž. Da, dobro. Ali dobro, ja sam i gledala prvu. Gledali ste prvu, prve dve? Ne, ne, samo prvu kad je bila u ovome Domu sindikata. A u Domu sindikata, kako vam se čini? Jako lepo, lepo. I bilo je puno publike i vrlo su lepo. Mladi su uglavnom bili. Vrlo lepo su primili, da. Odlično su primili. Dobro, i mi jedva čekamo večeras 8 sati da gledamo seriju. Vama hvala što ste bili gošće Hronike. Očekujem i početak pozorišne sezone, a onda vas zovem da vidim šta planirate, osim onih predstava koje već igrate. Koje već postoje, da. Koje već postoje. Hvala vam što ste bili znam. Prijatno. Prijatno. A na okretnici autobusa ispod Pančevačkog mosta, pukom srećom, izbjegnuta je juče nesreća. Autobus je u jednom trenutku počeo da se kreće bez vozača i završio u žbunju. Naša Nataša Bošković je na ovoj okretnici. Nataša, kako se i šta zapravo dogodilo? Najpre da kažemo da se nemili događaj dogodio juče u poslepodnevnim satima. U pitanju je autobus privatnog autoprevoznika koji saobraća u sistemu javnog gradskog prevoza. Vozač je ovde na okretnici ostavio neobezbeđen autobus, kako su nam rekli, u konzorcijumu privatnih autoprevoznika. Ostavio je autobus bez podignute ručne kočnice, vozilo je pod teretom, samo krenulo, prešlo preko ivičnjaka i završilo u šiblju. Kao što si rekla, samo pukom srećom niko nije povređen, s obzirom na to da u tom momentu u vozilu ovde na okretnici ispod Pančevačkog mosta
nije bilo putnika, ali isto tako ni ovde na ovom samom prostoru okretnice. Ono što smo takođe saznali jeste da je autobus relativno nov, odnosno godina proizvodnje 2018. i kako su nam nadležni rekli, redovno prolazi sve tehničke preglede, čak i one dnevne pre izlaska na jutarnje vožnje. Svakako, postupak je i dalje u toku kojim će se detaljno utvrditi kako je došlo do ovog nemilog događaja juče posle podne na okretnici ispod Pančevačkog mosta. Slažena, toliko za sada. Hvala ti, Nataša, na uključenju. I kako to sve češće biva, na kraju vatromet. Na porodičnim slavljima, u stare običaje, sve češće i neki novi. Veselja više i ne mogu da prođu bez vatrometa. Lepo je i veselo, ali pravilno rukovanje je najvažnije. Nekada se vatromet koristio samo za velike manifestacije, a sada gotovo da nema rođendana bez pirotehnike. Za one koji ih prodaju i organizuju, slobodnog dana nema. Kako kažu, za svakog ima po nešto, od vatrometa za torte, pa čak i kućne ljubimce, do onih pravih koje će pripremati stručnjaci. Uglavnom, sada ide sve više i više ta organizacija vatrometa, gde kupac, to je klijent, kaže imamo tu proslavu, tada, tako i sve ostalo, primjer neka svadba. On kaže nama je budžet toliki, mi bi želili neke vatromete. Onda mi damo neke opcije, mogućnosti i čak i sam video prilog kako bi to otprilike izgledalo. Kupci traže što svetlije, bučnije, šarenije. Zato se najčešće uzimaju takozvane vatrometne kutije. Oni koji ih prodaju skreću pažnju na bezbednost i pravilno rukovanje. Od animacija do mini kursa. U principu usmeravamo ih da koriste bezbedno i sigurno. Bezbedno je da znaju kako da rukuju i kako da upale taj proizvod, a sigurno je da ne ugrožavaju bezbednost ostalih ljudi. Nezavisno da li je hotel ili objekat ili to, svaki naš događaj koji mi radimo, imamo perimetar koji obezbeđujemo shodno propisima, elaboratu, specifikaciji koje podnosimo MUP-u, uradimo zaštitnom trakom, neretko angažujemo službe obezbeđenja. Vatromet može da ulepša proslavu, ali i da donese trofeje i medalje. Nikola i Uroš posao su učili od pradede koji je osmišljavao vatromete za velike manifestacije. Tada se sve radilo ručno. Posao se vremenom menjao, prenosio sa kolena na koleno. Nikola i Uroš sada sve rade uz pomoć kompjutera, 3D animacija. Ipak pripreme za takmičenje trajale su mesecima, a samo za postavljanje postolja trebalo je 5 dana. Na primjer, sada smo u Moskvi gde smo osvojili ova dva pehara. Imali smo na preko 400 metara širine vatromet sa 13 manjih pozicija i 9 većih. Tih 13 pozicija koje su bile manje, one su bile namenjene za više uklapanje taktova uz muziku i to, a onih 9 su bile za velike one pečurke na nebu što otvaraju velike palme, što menjaju boje i tako to. Na ovim takmičenjima učestvovale su ekipe sa svih kontinenata. Nastup je morao da bude izveden po strogim pravilima. Nikola i Uroš osvojili su 2 prva i 1 treće mesto i iza sebe ostavili čak i takmičare iz Kine, gde je prema nekim informacijama još u 12. veku prvi put upotrebljen vatromet. I za kraj jedan neobičan snimak koji će biti zanimljiv i onima koji nisu ljubitelji sporta. Kako izgleda kada se zakoni fizike poigraju sa sportistima? Na Evropskom prvenstvu u Splitu vaterpolistkinja Srbije Nada Mandić postigla je gol kakav se retko viđe u tom sportu. Na meču drugog kola protiv Francuske Mandićeva uputila udarac ka protivničkoj mreži tako da je lopta završila na glavi francuske golmanke. Kada je to shvatila, bilo je kasno, lopta je već pala iza gol linije. Na kraju Srbija je poražena sa 15-14, što je drugi poraz nakon onog protiv Španije. Naredni rival je reprezentacija Slovačke sutra od 10 sati uz prenos na našem drugom programu. Ovim i završavamo današnju emisiju Beogradske hronike. Vi ostanite uz RTS. Ja vas pozdravljam i očekujem sutra. Doviđenja!